Pozdrav moji dragi danci svjetlosti. Nadam se da ste svi dobro danas. Jutro sam gledala neki video na YouTube-u koji me inspirisao za ovu temu i hoću da podelim sa vama neki svoj put, znači kako je teklo neko moje ono oporavljanje od tog problema i od svega toga, pošto se i meni to desilo u životu jako rano i onako uzelo je baš maha kasnije. O čemu se radi? Znači radi se o jednom od najtraženijih pitanja koje ste me pitali od kad smo ono pokrenuli sajt i od kad radim protekli godin, znači ove moje vide, to je onako baš jako puno ljudi pitalo to pitanje, a to je kako da se oslobodim anksioznosti, kako anksioznost ovo, anksioznost ono, plaše me gužve, plaše me ljudi, plaše me ovako, onako, znači hiljadu različitih varijanti jednog te istog problema. Znači o tome hoću da pričam sada, danas i hoću da podijelim sa vama moju priču, znači kako se to desilo u mom životu i kako sam nekako uspjela da se oporavim ili bar koliko toliko, jel, to nekako umirim i smirim i pripitomim i ono iskontrolišem u sebi. Evo ovako, znači počelo je sve od toga kako sam, kad sam bila, znači ja ne znam koliko sam imala godina, tad nisam još išla ni u školu, tipa imala sam jedno 5-6 godina. Tako je bilo. I desile su se dve stvari, dva incidenta. Znači, jedan je stvarno bio onako ozbiljniji, drugi baš i ne, ali sam ja to tako protumačila. Znači, moj pokojni deda je živeo na limanu u Novom Sadu i ja sam, pošto su moji baba i deda bili razvedeni, ja sam često odlazila tamo kod njega sa mojom bakom, koja me je tamo je pomagala dedi nešto i šta znam i vodila i mene, ja to da budem sa njima zajedno i šta znam, ono kao provedem neko vrijeme. I tamo u toj zgradi gdje moj deda živeo je bila jedna porodica, bukvalno znači hodnik u vrata do vrata, stan do stana, koja je bila nešto starija od mene. I nešto smo se mi tu igrali, ono, deči i fore i šta znam. I uglavnom, u toj zgradi je bio lift, jel tako? I ona je mene zatvorila u taj lift sa njom i nije mi pustila da izađem napolje, nego je bukvalno non stop, znači ono kao kliktala ove, kako se zove, one dugmiće kao za sprato i lift je non stop išao i nije mi da, znači ja nisam smjela ništa, ni da kliknem, ni da pritisnem to dugme, ni da izađem, bukvalno me ono izmaltretirala. I mislim, ja, to su dečja posla i šta znam, ali to, taj događaj je na mene ostavio takve traume, takve posljedice da je to bilo strašno. Znači, ja sam se toliko uplašila tada, toliko sam bila prestravljena. Znači, ja od tog dana, pa do dana današnjeg, znači, ja u životu ne koristim lift. Znači, to dotle ide taj strah. I okej, ja sam sad normalna, jel, svesna, mislim, više mala beba i šta ja znam, devojčica i to, ali znam ja šta je lift i kako i šta, ali prosto nije mi prijatno u liftu i onda neću to sebi da, ono, kao, ne želim da idem. Kad god je neka opcija, znači može da se ide stepenicama, ja uvijek idem stepenicama, 40 spratova, 40 spratova, ali, znači, lift ne koristim. I dobro, to je znači bio prvi incident. Drugi incident se desio, isto je bilo kod dede. Nešto je bilo, ne mogu sad da se setim da li... Ja sam bila jako mala i nisam mogla da otključam, a nešto, da li su oni odrasti koji su tu bili sa mnom, oni su nešto otišli, nemam pomogla, ona je to ostala otključena, ne mogu sad tačno se setiti, ali neka je frka bila. Uglavnom, ja nisam mogla, nisam znala kako da otključam, pošto je to bila ona brava koja se sama onako otključa, iznutra, jel? Ja nisam to znala da otključam. I oni su tu lupali na vrata i šta ja znam, i na kraju su, ne znam, ne mogu sad se setim tačno sa šta je tu bilo. Uglavnom, oni nisu mogli da uđu, ja nisam znala da otključam. I tu je prošlo bukvalno par momenta dok oni nisu ušli unutra ili da li je neko
pronašao ključ ili su morali da razvale tu bravu ili nešto, neka komplikacija se tu desa. Ne mogu sad da se setim tačno. Uglavnom sve je bilo okej. Okay. Oni su ušli i sve to super. Međutim, dok su oni tražili taj ključ i dok je to sve ta frka trajala, u kuhinji je gore još pored, onaj na plin. I ja sam se u tom trenutku jako uplašila zato što sam kao dete pomisla kako će sad taj plin da eksplodira i ne znam ja šta i da ono, osetila sam se nekako onako skučena, kao da, kao i u tom liftu, znači kao da nema nigde sad da pobegnem, da bukvalno sad taj će lift propasti, ono mi ćemo umreti ili ne znam, taj ćeš pored eksplodirati, ja znam, znači kao malo nešto sad tu istripovala i preplašila sam se. I kasnije, znači tu je sad prošlo, jel, par godina, kasnije, znači kad sam ja bila prvi razred, drugi razred, tako od prilike, počeo je rat i ne znam da li se sećate ko je išao autobusima, da su to bile strašne, strašne gužve u autobusima. I da bukvalno su ljudi ono viseli iz autobusa koliko je bilo gužva. Jedan autobus, da, a autobusom sam išla kod, pošto moja cijela rodbina sa Ćaletove strane, znači oni su svi na Veterniku. Tamo mi znači bila i baba, i deda, i Ćale, i stric, i strina, i sestra, i šta znam, bla, bla. I ja sam tamo išla vrlo, vrlo često kad sam bila ono, svoje detinjstvo, pola detinjstva sam provela tamo na Veterniku. Tako da sam često išla autobusom i tada u to vreme, kažem, znači bile su te strašne gužve. To je za mene bilo jako ono, znači, taj osjećaj tog, kako da kažem, te skučenosti i tog, te nemoći, znači da bilo gde imam osjećaj kao da će mi sad svi ti ljudi skvošingovati jednu malu ono, tačkicu i da ću nestati. Znači to je, bukvalno čovjek odjednom samo ne može da diše. Jednostavno, ne možeš da dišeš, ne možeš da tako te opali neki hladan znoj, ne, jednostavno gotovo. I 100 puta mi se desilo da ono samo izađem iz autobusa, a pošto sam bila jako mala, to je bilo baš onako traumatično za mene i i uvijek sam se plašila. Plašila sam se da uđem na taj bus, a nije bilo drugog načina nego da idem busom. Tako da su to onako počele baš onako neke žešće traume da se sakupljaju. Onda jednom prilikom sam se, tu sam već bila ono kao tipa, ne znam, drugi srednje. Da, drugi srednje. Vraćala sam se busom, Svetrik u Novi Sad i ima tamo jedna stanica, ne znam, neki dom zdravlja ili šta je to tamo, nemam pojma. Uglavnom, u tom trenutku kad je autobus stao, baš je otvorio vrata kod doma zdravlja, znači ono, Bog me spasao. U tom trenutku sam ja osjetila da gotovo, znači gubim sve zdravo. I ja brzo izletim napolje iz autobusa i samo se srušim dole, ono na beton. I ljudi tu frka, ovo ono i uneli su mi skroz u taj dom zdravlja, šta je već tamo, podigli mi noge, šećer, voda, tamo me, ne znam šta su mi stavili na neku, nemam pojma, neki krever, šta je znam i hita pomoć me dovela kući. Znači to je još jedno iskustvo bilo koje mi onako potpuno, znači sad su već ta, već je to postalo da bude ono moja osobina, znači skroro sam to ono prihvatila kao ja čim je guža, ja ne mogu da ja moram peške, sunce, kiša, sneg, nije bitno i tako, znači skoro sam počela da prihvatam taj neki strah u vezi toga. Onda sećam se tada kad sam bila, ko je to bio razred, Bože, tipa 8. razred osnovne škole i na štrandu je valjda trebalo da bude koncert grupe Tapalo 11 i sa drugaricama sam bila u toj gužvi i oni su nešto kasnili, žešće, nemam pojma i uglavnom tu se skupljalo mase i mase i mase i mase i ono kao oko mene masa se skuplja i ja tu ono, one su bile sa mnom, sam pala ono, ali mi je skroz bila nesvesna. Vode, frka i šta znam. Tako da, to je taj neki osjećaj, to je najgore, znači najgore te osjećaj nekako kad ti to ne možeš da kontrolišeš u tom trenutku, jednostavno se osjećaš bespomoćno, osjećaš samo taj strah, osjećaš taj nemir, osjećaš hladan znoj, osjećaš skučenost, to je nešto ono kao ludilo, ludilo ono stanja. No, onda kasnije kad smo se preselili u Beograd, Ivan i ja, išli smo, ne znam, tramvajima često i šta znam i tu je bilo ono gužvi, majko mila,
to je, ali imala sam Ivana pored sebe tada, hvala Bogu, i onda on nekako počne da priča sa mnom, da mi skreće misli, da kao je, ne znam, ha, ovo pogleda, kako se ne znam šta, bla, bla, bla. I to je nekako, znaš, ono, mogu da izdrži, ne znam, par stanica, ali kad mi dođe do glede, znači ni on mi ne pomaže, onda bukvalno, znači, izleće napolje, gotovo. I onda smo mi, tad smo živjeli, kako se zvalo to mesto, Bože? Jo, sad sam zaboravila. Prvo smo živjeli na Žarku, pa smo se onda preselili na, kad se ide 30 kecom, skroz gore se popne do kraja, prođu se i one šumice i dođe se do Sedmice, gde Sedmica okreće tramvaj. Nemam pojma, uglavnom još desno se kreće, tamo gde ide onaj za autobus za Resnik ili tako nešto, nemam pojma, sad, možda sam sad pomešala, ali uglavnom. Znači, do kraja tu. I mi smo odatle, a radili smo u Knez Mihajlovoj na tezgama. I mi smo bukvalno odatle išli peške, znači tim bulevarom, znači gde ide Sedmica, znači tramvaj pravo, samo pravo, izašli na onaj, kako se zove ta zgrada, Bože, sad ću zaboraviti. Da li je to dom sindikata ili nemam pojma. Ono prođeš paralelno sa Beograđankom i šta znam. Nebitno. Uglavnom, skroz znači do centra, do Knez Mihajlove, peške, samo da ja ne bi se suočavala sa ono punim busevima i gužvama i šta znam, znači do te mere je to išlo. I jednom priliku smo čak išli, bilo je onako kao hodamo, idemo, baš smo nešto po Kalemegdanu smo valjda išli, šta znam, i odjednom samo mi se prekine film, znači jednostavno mi se prekine film i nisam, ne padnem u nesvest, ali na primjer oslepim skroz. Znači, užas, užas osjećaj. I to je, ja ne mogu da vam objasnim, znači, ti čuješ zvukove sve, ali imaš taj hladan znovi osjećaj kao da si se onesvestio, ali nisi, znači, ja i dalje stojim, ali ne vidim ništa ispred sebe. Znači, to je ono bio vrhunac, valjda. Onda smo se vratili u Novi Sad i život nam se promenuo, ono, donekle, šta znam, neke stvari i tako, ono, prosto, čovjek sazreva, bla, bla, bla. I sledeći put kada sam osetila baš te onako iskonski strah, znači, ali ja svo vreme, znači, bežim od tih situacija, znači, kad god je nešto da, tipa, znam sad da ću, da nekako užel to, znači, zaobilazim u širokom krugu. I sledeći put kada se tako jedna situacija desila, to je bilo na Exitu 2007. Bio je Prodigy, došao i tu smo ono kao otišli tamo još dok je bio onaj, pre toga neki Robert Tenskog sva, koji je bio izvođač i mi smo tu kao stali u te prve redove. I tu se skupilo masa i masa i masa i dok je došao Prodigy, tu je već bilo ultra masa. Sad ja tu sebi ono, sve ono, ne znam koliko sam šećera uzela i vodu i sve nekako sigurno, tu mi je Ivan, tu je njegov brat, osjećam se sigurno, ja to znaš ono kao govorim sebi non stop pozitivno i to. Međutim, kako su oni krenuli da nastupaju, znači kad je krenula ona šutka i ono sve, ja bukvalno, i sad, a što je najveći fazon, Ivan me drži na ramenima, da ja imam taj neki osjećaj, jel, prostora i vazduha i sve. I sad ja vidim, pošto da, vremenom kako je masa dolazila, znači nismo bili napred skroz, nego smo se malo udaljili u nazad, znači otprilike smo bili na sredini, jel, i malo sa strane. I kako su oni krenuli da sviraju i to sve i ono frka kad je krenula i masa. Znači, to ja ne mogu da vam objasnim, u životu takav strah nisam osjetila. Znači, ja stojim na njegovim, to sedim na njegovim ramenima i gledam ispred sebe kako bukvalno talas ljudi oko vrš, znači samo oko unazad idu ka nama, a i pošto smo mi stali sa strane i sad taj deo sa strane je bio, znači tu imaš sad kao neki VIP iza Irije i kao to je sa nekom, ona armatura, ona čelična, ona zarđela, užasna, kockasta, je delila nas od tih ljudi, visoka, ono, ne možeš to sada preskočiš, nego ono, kao, možeš da se penješ da biš odru u stranu. I sad, znači, bukvalno ima taj zid i ovaj talas ljudi koji ide prema nama. Znači, ja vam ne, ja sam se paralizala. Ja, znači, ja sam mislila, gotovo, kraj, piši testament, gotovo, znači, nema. Toliko sam se uplašala, toliko je to bilo, i cijela ta masa i to sve, znači, užasno. I
I uglavnom se super se to završilo, znači Ivan me je rekao, spušta me, znači preskačemo, ne interesuje mi obezbeđenje ništa, znači mi smo to ladno preskočili, bili smo to i u tom VIP-u, znači ono, to je bilo nam borba za život, znači da mi je tad neko, ne znam šta, ma, samo bi ga preskočila, to je taj, ono kad ti krene osjećaj ono za opstanak, ne znam kako to da objasnim, to je ultimativni strah, ultimativni strah. Znači, hoću sad da vam kažem nešto iz toga. To je vrlo, znači ja to uvijek sam i u prošlim videima kad sam govorila o toj anksioznosti i šta znam, ovaj, uvijek sam nekako govorila onako malo opširnije i šta znam. Ono kako je u meni, kako ja to tumačim, ono, to je vrlo povezano sa situacijom u kojoj se trenutno nalaziš u životu. Znači, sad šta god je to u vašim životima, ako se suočavate trenutno sa roditeljima, ako se suočavate sa, ne znam, nekom finansijskom situacijom, ako imate neki pritisak ovaj ili pritisak, znači to je sve jako povezano. Ne možeš ti to da imaš, a ako se osjećaš dobro, ako su ti sva pitanja u životu rešena. Znači, kao i u svemu, to se samo ispoljava nešto što je u tebi. Znači, ako unutra rešiš ta neka osnovna pitanja, te neke stvari će se smiriti. Ja trenutno u svom životu nisam uopšte oslobođena od tog straha, da sad mogu kažem, super, ono, vidim na televiziji kako, ono, cave diving, razumeš, kao rone ljudi po pećinama, ja mene, ono, ne mogu još da zamislim da bi ipak ikad mogla da se nađem u takvoj situaciji da me baš boli uvo, znači, tačno osjećam da to nije za mene, ali više nisam, ono, u situaciji kao ranije da, ono, kao sad, se borim za život i ne znam da ono imam, izađem napolje pa ono imam često te neke napade šta znam kao što je to bilo ranije. Znači malo se to smirilo i to je to, znači nemam više nekih tih kao ono naglih padanja u nesvest, neočekivanih i šta znam. Znači ja sam toliko puta pala u nesvest u svom životu, ja vama to ne mogu da objasnim, znači to je baš bilo ono jako jako često i naprimjer mnogo puta čak sam jedno vrijeme bila onako postala zavisna od toga da je recimo da su tu moje drugarice ili da li mi je Ivan tu ili šta znam ko će me ono kao biti uz mene i skrenuti mi pažnju kad mi krene taj neki sižar ono i kad krenem da se ono klaustrofobišem i ovaj. Jer bukvalno ne znam, sad ja odem recimo kod zubara, znači to mi se isto desi, sad ja čekam u onoj čekaonici, sedim normalno sve i odjednom samo mi padne pritisak, samo jednostavno osjetim ono kao da se zidovi spljuštavaju ono na mene, obrušavaju, ne znam kako da vam to objasnim, deluje totalno ono ludo, ali onaj ko to je iskusio u životu će me razumeti. Znači, nema sad, ne mogu da vam kažem nešto čarobno, i ne znam još šta kao sad to da primenjujete i pa će biti sve super. Ali ono što mogu da kažem jeste da se okrenete kao i uvek ka unutra. Znači šta se dešava u vašem životu sada trenutno. Jer nesvjestica i jeste, kada osjetiš tu nesvjesticu, to ti bukvalno ti nećeš da se suočiš sa ovom sada situacijom koja je oko tebe i kažeš doviđenja, prijatno i padam u nesvjest, ne interesuje. Znači to ti je ta poruka. I ona afirmacija koju ja volim da koristim i koju obožavam, znači i vizualizacija zajedno sa tom afirmacijom, znači kad god osjetim da mi ono neki milimetar toga kreće, bez obzira gdje sam u kakvoj situaciji to, ja volim sebi da kažem savršeno sam zdrava, bezbedna i sigurna. Sve je u savršenom redu. Univerzum me voli i podržava. Znači to je od Louise Hay afirmacija koju obožavam i ta afirmacija me totalno spašava i smiruje. I vizualizujem oko sebe onako kao onako vibrant boju zelenu, onako trava zelena, onako ona šumska zelena boja, ovako kao neka aura oko mene i vizualizujem da ništa ne može da prođe kroz to, da koje god zlo ili negativna šta god namera ili da se samo odbio to i da sam ja skroz bezbedna u toj svojoj zelenoj auri i da je sve u miru i da je sve okej. Okay. Znači tako ja rešavam te trenutke sada. Kao što sam rekla, znači najbitnije je da pospremite u svom životu šta trenutno se dešava, znači šta se ono s čim se suočavate, jer to ne može da se tera pod tepih, jer onda se samo uvećava i raste i raste i raste. Znači to morate da stvarno sednete sa sobom, da prelistate svoj život, da pospremite mentalno ono neke stvari, da se suočite s onim što treba se suočite, jer ti, kako da kažem,
slučajevi, znači kad vam se to dešava, to se sve dešava zato kao posledica vašeg načina razmišljanja i kako se ponašate u životu i kako delate i kakvi su vam odnosi, bla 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 bla, jel tako? Znači vratite se na sebe i razrešite tu neke stvari i onda će ti neki, neke posledice da ono jenjavaju i da se smire. Znači tako se desilo kod mene. Ja nemam danas te neke izražene, te sižere kao nekad i niti ih imam često, znači stvarno ono, totalno su onako izumrli. Ali svakako recimo ono, recimo kad smo bili na moru, eto to mogu da kažem, ne znam da je neko od vas bio u Modroj špilji u ovoj Crnoj Gori, znači sigura sam da ste bili, i mi smo tu bili sa čamcem i ušli unutra i to je onako kao, znači, kako kažem, jer ako pravi pakao za nekog ko je klaustrofobičan, znači nema gore stvari. Voda i pećina i ti si u toj vodi ispod te pećine, znači u pećini. Znači imaš osjećaj kao da će ta cijela pećina svakog trenutka se obruši na tebe i spljoškaće te u tu vodu u kojoj ne možeš da dišeš. Znači nema ništa gore. E, kad sam ja to preživjela, da ja mogu tuda da prođem tim čamcem našim i da ono, čak smo i sišli u vodu, čak smo se i okupali, znači tu, to mi je bilo, znači, žešće suočavanje, strašno je bilo za mene, znači, jako sam se plašala, ja se inače jako plašim vode, manje više, jel, ali, tad mi je to bilo, znači, i taj prostor, i voda, i ono sve onako mračno, ne, neke alge onako deluju, znači, kad sam to uspela, onda znači da je sve okej, tako da je moguće. Samo kažem, znači, nemojte toliko da, jer ljudi imaju, ja znam kako sam ja razmišljala, to je bukvalno postao centar mog života, gde god da sam išla ili šta god da sam radila, sam razmišljala o tome, još tako mi pozvijao, daj vodu, daj nešto slatko ponesi, daj ovo, daj ono, još tako, možda bolje da idem sa Ivanom, možda bolje ako će neko ići sa mnom, možda ovako, a i onda bolje da ne idem. Znači, bukvalno je život, to je se toliko, to je toliko postalo učestalo da mi je život bio, postao mi zavistan od toga kao da li ću imati ono taj neki napad ili neću, i kako će to ispasti i da li se ide autobusom ili će biti gužva ili će ići u dva kad je špic ili će ići ranije kad nikog nema. Znači to je počelo da upravlja mojim životom. E, znači da bi to spriječili, poslušajte me i pospremite da neke stvari u sebi sredite, suočite se sa nekim stvarima s kojima treba se suočite, nemojte bežati od ničega i te stvari, te posljedice će nestati. Tako se desilo kod mene i kažem, znači nisam ni sad ono, totalno ono, nisam neko ko sad je kao, e super sad ono ću da se zavlači u neke, nemam pojma, pećine, neke budžake i nešto da će to sad, Bog zna kako, da me uzbuđuje i da mi bude kao cool i šta znam, da ja bežim od toga, kažem, znači ni dan danas ne idem liftom. Ja lift ne volim i mi imamo takav odnos. I jednostavno, znači nikad neću preći u tu varijantu i okej mi je to, ali ako sad ne znam, pani stani pa sad treba se ide liftom, ono, ići ću, neće mi ništa biti, znači mogu da se iskontrolišem. Ali recimo tako neke stvari, znači ja ne mogu da zamislim, znači avionom da putujem, mislim da bi mi to bilo jako klaustrofobično, ili recimo podzemna železnica, znači to mi je isto onako, tako da eto, to je moja priča i moja varijanta kako se meni to sve izdešavalo, zašto i od kad traje, znači to mogu da vam posvedoče svi moji članovi porodice i i to je to, eto, sad mi se to mnogo, mnogo smirilo. Mislim, mnogo smirilo, evo. Ne dešava mi se. Ali, nisam neko kome prijetno u malom prostoru. Eto, to je ono što mogu da vam kažem. I, znači, da znate da se, eto, i meni, znači, ja sam imala ta iskustva, znači, anksioznosti. To je, sasvim okej, ali može čovjek, znači, kad hoće, da izađe s tim na kraj. Polako, udahni, izdahni, korak po korak, znači moraš da naučiš nekako da se iskontrolišeš, da vizualizuješ, da govoriš neke rečenice koje ti priju, koje te smiruju, jer kad se nađeš u toj nekoj situaciji, ti si potpuno bespomoćna i ako si sama, znači imaš samo sebe. I znači tvoja vibracija mora biti smirena, da znaš da te život voli,
da te univerzum voli, da te ljudi vole, da niko ne bi dozvolio da ti se nešto loše desi. Znači, takav stav da imaš i takve misli da govoriš sebi. Eto, mislim da to mi je ključ i to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, komentarišite i vidimo se uskoro. Ćao!